Ogrejati, joj, snajko, snajkice. Stav se ti. Viko, ne diraj snajkicu, lepo ti kaže. Ja. Ne dira se on, nego ti. Ja. Joj, stalno čupaš ko kuće kroz plot. Ja čupam. Čupaš, čupam. Viko, ja čupam snajkicu kroz plot. Ja nisam primetio plot. Ja čuješ snajkicu, čovjek iskren. Samo kritično. Gledaj ti svoj posao, znaš. Ja sam snajkice svoj posao završio. Vidi ga poruče, ko fabrička. Ono što majstor Cakani, majstor Vinko urade, ne mogu petorica da pokvare. Jel tako majstor Cakani? Mora da ide petorica, brade moj. Jedan laže, drugi nadlagujem. Koji bre laže? Ko? Daj ti meni plek. Pa ja ću da pravi što god izmisliš, bre. Sad je plek skupi, nema ga. A kad bi ga bilo, ja bi iz putnika mogo napraviti. Što su? Ovaj satelit što je ti mogu da napravim. Znaš ti, kad ja napravim gore na odžak pevca, on samo što ne zakukurekne, boga. Ma more i kukurikao bi, ali na odžaku promaja pa promukne. Ovo si dobro rekao. Šta ti je to tu znači? Moro, ostav se kad ti govorimo. Vinko, idi vidi da će furunča povući. Jesi. Oj, mislim, šta imaš tu u kotarici u lonac, znači? Jel ja? Aha. Jaj. I sira. I sira. I pilića i tako to, znaš, ponelo na pijacu da prodam. Vinko, daj sve pare što imaš ovamo na vidiku, strašan posao. Ma kakav posao ovde, kakav posao može da bude kad mi treba da damo pare umjesto da uzmemo pare? Ma Vinko, daj pare, ti bar mene znaš. Zato se i bojim što te znam. U redu, Vinko Sanč. Dobro će. Koliko pare? Pojma nemo dobiti. Joj, šta kažeš ti, snajkice? Yes. Pošta su ti ta jaja? Yes. Ma šta se mlatiš, a? Jao, što ti je oko, snajka? Da nisam ovako čvrst karakter, pa da popustim kako me gledaš. Ma ja tebe. Ja tebi ne gledam. Koga gledaš? Pa gledaš ti, gledaš samo ja ne da popustim. Gledaš me ti ili možda pet banki? Šta? Jaj, mislim. I ostalo ako hoćeš da prodaš đuture sve odjedan. Evo bolje ti, ako hoćeš da se ne maješ na pijac, prodaj sve, pidi odmah kući. Drugovi i drugarice, ajde izvolite da se ogrejete. Ajde. Evo, gotovo, ajde. Ajde.